emisiju. A sad jedna prava slatka priča. Da li znate koji su to pravi turski slatkiši? I da li ste znali da ih možete pronaći baš ovde u sred Novog Sada? Naši sladokusci, da znate, Milica Rakanović je pronašla baš takvo mesto. Milice, kako ti se čini? Da li si već probala nešto od ovih turskih đakonija? Dobro jutro, dragi koleginice. Ovde je predivno. Pravi mali raj za sve one koji vole slatkiši. Naravno da sam probala jer ne možete ovde da uđete, a da nešto odmah ne probate. I Turska u srcu Novog Sada, eto, tako mogu da kažem. Poželit ću dobro jutro, Jasmina, vama. Vi ste ovo sve doneli u naš grad. Dobro jutro, dobro nam došli. Pa, trudili smo se da spojimo neke naše proizvode i neke slatkiše iz Turske koji su se meni i suprugu svideli. I tako smo došli na neku ideju da otvorimo ovu radnju koja je u suštini miks naših domaćih proizvoda i turskih slatkiša. Da, odmah kažemo da su to slatkiši koji su baš uvezeni iz Turske. Da. I su napravljeni ovde. Da, da, da. To je, turske slatkiše su svi iz uvoza i imamo ratluke, baklavice, slatki suvđuk, halvu. Bombonice razne. Da, razne čokoladice sa narom, jabukom i to sve što je karakteristično i što možete kupiti u Turskoj. Vi ste otišli turistički u Tursku, dopali su vam se slatkiši, odlučili se, eto, sada ćemo to da otvorimo u našem gradu. Više puta smo bili u Turskoj i svaki put smo donosili slatkiša, baklavica i obzirom da ljudi uglavnom donose neke druge stvari, nama su se ipak tamo najviše dopali slatkiši. Kao suveniri. Da. Koji brzo nestanu. I za nas i za naše prijatelje. I tako je i samim tim došla neka ideja kad smo poželjeli da otvorimo nešto svoje, da radimo neki svoj posao. Već smo imali neku ideju šta nam se sviđa od naših domaćih proizvoda, tako da smo spojili sve u jedno. Vi ste bili u nekim njihovim fabrikama, da kažem, gde se proizvode slatkiše i šta je tu tajna? Imaju poseban ukus, zaista. Pa, prvo, 90% njihove proizvodnje se radi ručno. Znači, sve je, jako malo ima, osim tih nekih velikih miksera i tako tih mašina za pakovanje, sve ostalo rade ručno. Faktički tradicionalno neki način pripreme ratluka, sečenja, receptura sama koja je ipak nešto drugačija nego naša, samim tim i ti ratluci. Turski delikatesi, halva, malo je drugačija nego što možete naći kod nas. Ja, vole li Novosađani da probaju ove slatkiše? Pa, Novosađani rado dolaze jer dobar deo njih je već probao u Turskoj i kada nađu našu radnju, oni se uvek posle rado vraćaju i kupuju. Imamo drugu kategoriju kupaca koja prvi put proba. I veliki broj mušterija zaista se vraća. Šta je vaš omiljeni slatkiš? E sad moram da primetim, vi ste, imate ovako vrlo se vitki. Da li znate jesu li ovih slatkiši kalorični? Ja bih rekla da jesu. Pa jesu, uglavnom je to... Malim količinama da se degustiraju. Uglavnom je sve to puno pistaća, lešnika, nara. Imamo ratluke i sa medom i sa kadajfom. Nije baš dijetalno, ali je definitivno jako ukusno. Ja najviše volim ipak te turske delikatese, te kao rovnice. Volim isto ove male ratluke. Generalno, ja sam ljubitelj pistača, tako da sve što je sa pistačima i halva i makove ide. Vi ste ovo sve u saradnji sa vašim suprugom i da kažem i podrškom, evo tu je i on sa nama. Da li je to možda tajna, eto, vašeg, da kažem, uspeha? Pa, definitivno da, jer pružamo podršku jedan drugome i ipak sve je lakše kad radite u dvoje i pokrivamo, kažem, što se tiče posla jedan drugo, ako nešto ne može da se stigne. Jedan ostane duže, tu nema... Da, mene je odmah tu. Koliko, često poručiti, koliko je potrebno da ti slatkiši dođu u Novi Sad? U principu,
sam transport traje par dana, neka priprema tamo koja je njima potrebna, uglavnom treba da poručim jedno 10 do 15 dana ranije. Zavisi sad i od količine i mislim koliko oni već imaju poručbina, ali mi poručujemo mislim relativno često. To znači da posao ide. Par nedelja mi nemamo neki magazin ili nešto, tako da je uvijek sve sveže. Znači, što je veoma bitno. Naravno. Iako su ratluci, mislim, neki trajni proizvodi, nisu proizvodi sa kratkim rokom, međutim, mi zaista imamo samo tu jednu radnju, nemamo nekog prostora da bismo skladištili, tako da idemo na češće, a manje porudžbine. E, možda i bolje. E, sada ja ću da probam, da ću da kažem šta se meni najviše dopalo. Evo, možemo da vidimo ovde, ovaj možda sa čokoladom, je li tako? Je li tako neki čokoladni? Taj kadaif made. A, made, dobro. Evo, sada ću ja da, naravno, degustiram. I doneću i vama, drage koleginice, da probate. Ovo je fantastično, meni će ovo biti doručak. Studio. Pa Milica, obradovala si nas. Šta da ti kažem? Pogotovo recimo taj ratluk uz jutarnju kafu, onako da se osladiš. Da, baš bi nam legao i dobro da si spomenula ćeš da doneseš. Čekamo te.